Rešili smo da uvedemo novu kategoriju na kanal. U fokusu. U fokusu. Kažete? Otvori te, brat. Desi, desi. Imamo manjih tehničkih problema s ovim vratima. Šima? A šta ima? Nema ništa. Šima, gospođo, nema. Ovo nova fora, ovo sa merenjem prosječne brzine na autoputu. E, da, znam. Kako znaš? Da, išao sam do Niša pa sam probao. Jeri! Dosadno. Da, ali nisam dobio ništa. Kasnije? Nema, brate. Fokusiraj da vozi, brate. Pa da, do Niša sam kao baš bio u fazonu da vozim to fino, ono 120 u nulu, brate, blokada. Da kao da dobijem papirić da piše 120, kako sam ugledni građanin na Republiku Srbiju, da mi daju medalju kad se vratim, brate. Rašma! E, međutim kao ja krenu dole, ono ništa. A čekaj, kao što je fora ništa, dakle, ako ne prekoračiš tu dozvoljenu prosječnu brzinu 120 sat, ne piše ništa. Pa ne, ja sam kao krenuo dole i to i dobio i baš sam bio razočaran, nisam znao da kad se vraćao, pitao sam lika. Ne vama radi ovo? Da! Dobar dan. Jedno pitanje, je li počelo ovo merenje? Jeste. Pa ja kad sam išao dole ka Nišu nisam dobio na slipu, ono. Niste prešli. Aha, znači ispiše se samo kada se prekorači. Prašu, brate, vozili smo u trenutku 10 kad sam preticao, brate. Došao ovdje sam jednu trenutku 100, ali... Kao, stali smo na pumpu, ne znam što ti nije jasno. Znači, moraš da ga voziš 250 da bi ti ispisao išta. Ako staneš na pumpu, da. Piši mi, napiši mi! Pa ne, ne, kao ako ne prekoračite. Pritom ja sam u povratku vozio na nekim donicama i 140. Dobro. I prosek? Ok, uprosto se zbunio jer je lik izašao iz kombija sa leve strane i kombi je nastavio dite. Jer uve volan na desnoj strani. Da, kao ako ne prekoračiš ne dobijaš. Kažem, ja sam vozio te neke deonice, međutim stali smo da jedemo. Dobro. A si to ciljeno uradio? Ne, što je najgore, ne. Ciljeno sam uradio da jedem da ne bi crko. To je u redu. Ali sam ga baš i gazio da bi dobio. Čak sam išao u varijantu, nema veze. Mislim da kao tad još nisu slali kazne, pa kao nema veze, daj samo da dobijem to da vidim. Ja mislim da još uvijek ne šalju, by the way. Ali znači, trebalo bi od 1. septembra treba da se šalju na kućnu adresu. Kad počeš ko? Ne, what say you? Yay or nay? Mislim, ja mislim da je to negde dobro. Zato što će manje, ne sad ne mogu kažem, za toliko posto će se smanjiti broj saobraćajnih nezgoda, ali mislim da kod nas ima dosta naroda koji divlja. Pa, znaš kako, mislim da saobraćajne nesreće, ne znam, baš, mislim, nemam statistiku, ali nisu samo uzrok brzine, ono, uzrok su idiota, mene iseko kamion na autoputu. On ne može da ide mnogo brzo, ali može da prođe kroz mene. Ne znam, ja sam skeptičan po pitanju toga kao i po pitanju svega, jer mislim da kod nas zakoni će uglavnom da se slome na nekim učenicima koji će da plaćaju kazne za vožnju 124 km na sat. A da neće platiti, neko treba da platiti. A onaj ko bude vozio 250 ima... Ali pa nisam da u foru, recimo ja tebi pozivim auto. Dobro. I sad ti imaš moj... Ja te ukanalim za život. Ti me ukanalim. Da. Kao ono, znaš ono, kao, evo sam od kuma auto, kao evo kumu za fotoalbum. Ono kad sam prozujao pored Siva sa 70. Znači, penkalo, jezik i žena se ne pozajemljuju nikome. Bukvalno. I kola, pardon. Kakav jezik? Zašto? Pa tako sam čuo kad sam bio mali. Ali penkalo nikome odmah ga rastoče, ono. I dalje funkcioniš u presretači, to sam... Funkcioniš i dalje presretači, tako da svi oni koji planiraju da... Ne, ali ozbiljno, stvarno idiotski. Dakle, koja je svrha da voziš lupom 220, ideš ka Nišu, recimo. 220 km ima do Niša, da okej, kad bi vozio 220 non stop, što je nemoguće, stigo bi za sat vremena, inače se stiže za 2 sata. 2 i po, da. I koja je svrha da ti se kao... Kao vozim 180 i onda kao, daj, popijemo kafu da ne dobijemo kaznu. Pa dobro. To si vozio onda kako... Pa vidi, ako ćemo iskreno, ja da imam auto koji može da ide tako, znači nekih, ono, to kao 150, 200, 500 konja, ja bih voleo negdje da ga čujem kao...
Kako bre? Šta ti je kad čovjek vozi 1200 kubika? E, kao, gledao bi da nemaš okolo toliko ljudi, ako uopšte, ili šta god, mislim, kao postoji stan... Nema nikog! Neko mislim da ne možeš da imaš 200 konja i da ga voziš... Pa znam, ali to sad postaje se pitanje onda što prave automobile. Ja kad pa što prave? Pazi, pa... ja kad sam vozio u Južnokorejskoj ambasadi, dobro, ambasadora, manja hazajata sa njim. Jel, ja kad sam vozio ambasadora, to je bio S320 i ja sam bio u fazonu u kome treba S500. Ali S500 je... Da šta će čovjeku toliki konja, ću kažem. Da. 500 konja. Ne znam, povučete, ali fascinantno je da kod nas su ljudi u fazonu da ono, toliko će se ljudi namučiti, toliko će energije i truda uložiti da nađu rupu u zakonu za to. A već to rade po internetu. Da su mogli ono da izmisle lek za sidu. Majke mi. Znači mi toliko, kad se uvede neki zakon, mi da bi prejebali državu ili nekog, to je takav uzajamni trud, to je tolika količina energije i umnog rada da smo mogli ono, da bi Srbija bila najveća zemlja na planeti kad bi se to uložilo. Najuspešnije, verovatno, da, ali jesi pročito, znaš sam jutro čuo, da su u Ikeji, pošto imaš džabe, ono free beverage, zakupiš čašu za 99 dinara. Dobro. I možeš da refill imaš non stop. Dobro. Došla Amerika. I su poneli balon. Poneli su flaše. Ne, izvini, ali samo sekundu, kad smo već kod Ikea. Dobro. Hvala. Hvala. Da. Nismo očekivali da će ovo da se desi, što se desilo sa videom i sa kanalom. Sa 4 dana je baš ono, znači... Da. Baš je ono, mislim... Jutros kad mi je poslao da smo na skoro 9000 pregleda, ja sam u zonu... Mislim, pazi. Mislim, sinoć smo bili na 5. Tako je. Da, nismo, bili smo na 6. Da. Jel spavate vi? Zašto gledate Ikeju noću? Jeste normalni? Zato što nisam normalan! Kako se ponašati na stazi? Evo ti jedan tutorial. Kada dođeš na Hungaroring, ponašaj se kao na Hungaroringu. Jesu, one sve stave na motorom. Ne znam, kapiram da treba dva put da probam takav neki auto i da će da mi mine želja. Samo nisam... Ubacit ću montaže. Ok, ja razumem da je, pazi, da kažem, sigurnije je da voziš malo brže na autoputu nego da voziš brzo upravo, u gradu. Upravo, da, mislim, ne sad sigurnije, ali kao da, ako već moraš, meni nisu jasni ti ortaci ono, koji to rade u Kneza Miloša. Ajde, brate, ako imaš pote, izađi na autoput, imaš veću kontrolu. Uvek može se desi da te neko iseče i da izginete svi, ali... Meni to sve, samo, dakle, ja nisam baš najbolji primer, zato što uglavnom kasnim, uvek i svuda, ali to je moj jedan pokojni komšija lepo rekao. U Sremu, dakle, postoje ono, ušorene su kuće, pa su obično WC, jel tako, bili septičke jame. Nemaš predugaška, neću ti pričati. Ukratko, njegov komšija je rekao, ako ti je predaleko, nisi krenuo na vreme. Tako je. Mislim, mene bi povuklo da imam te konje, malo dobre! Mislim, i onda kao autoput, ako nema baš nikog, nije ono neki termin, kad je gužva, svi se vraćaju s mora ili idu na more. I onda malo ono... Ali ja moram da citiram. Pitaj Boga koja je to brzina. Čele ima tri oči. Ne, ali ja moram da citiram kolegu koji kaže, inače, da je vožnja skupa predviđenja događaja. Još jedna stvar, ja to ne postoji nigde, mislim, u svetu, to su pešaci na autoputu, recimo... To treba zgaziti bilo kojom brzinom. Šta ćeš na autoputu? Nemanja Maraš, Požarevac, pa ne, ali, Abela, pa ne, ali, pa ne, čekaj, brate, kao, mislim, koliko lud moraš da budeš? Ja znam, ne kapiram, ne živim tamo, treba ti nešto s druge strane sela, brate, ali postoje ti nadvožnjaci. S druge strane, što bi ovaj rekao, ako nije dovoljno blizu, nisi krenuo na vreme, isto tako, kreni okolo, lagano na vreme. Plane, brate, ja sam lično vidio... Pa nenormalno. Et puta sam vidio, kod Velike Plane, vidio sam i ja par puta... Da pretrčavaju zbog McDonald'sa. Bukvalno, bukvalno Nemanja Maroš, Požarevac, Zabela, pišite mu.
Like, share, subscribe. Vidi, da se ne čeka toliko da ti presude, ja bi se sam prijavio da odmorim malo. Za, od tebe, za početak. Pročitam neke knjige. Nego što... To je ono fora, brate, kao ćeš da odradiš one 2000 dinara kazne kroz dva dana zatvora, onda 4 godine ne možeš da izađeš iz države dok dođe do toga da te smeste negde, brate, robijaš u stvari ono 10 godina za ta dva dana. Ne, nema mjesto u zatvorima. Šta je sad situacija s tim, kako su oni to smislili? Da se meri od rampe do rampe, to je fakt, to je fakt. Ako RTS može ćirilično piše default, možemo i mi ovaj... Tako je. Dakle, izmereno je precizno koliko ima od naplatnih rampi do, od jedne do druge, dobro, tako da sistem može da izmeri. Ko pređe prosječnu brzinu 120 km na čas, dobit će kaznu. Postoji raspon kazni, dakle ako je jedan preko, dakle ako je od 121 do... 130 ili 140 ide od 3000 dinara počinju kazne, ako sam dobro ovaj zapamtio. Da, tako nešto. Pa idu do 100.000, dakle ukoliko se vozi 200 i više. I 14 bodova i tako dalje. Tako je, presretači će nastaviti da rade svoj posao. I moj savjet i ono, apel, ono, kao krenite na vreme. Sada pričam za anegdotu kad sam jednom došao, ne, rekao, čao, ja sam ovaj, iz korejske ambasade, bilo sunce, rekao, iz korejske ambasade, te mogu samo da pokupim, kao, što lepo govorite srpski. Kjeri mi desilo se. Znači, to je strašno kako ljudi voze. Dakle, pregledajte, radi se o vašoj bezbednosti. Prvo pravilo je, vidi i budi i našoj. Pa da, o našoj, vašoj bezbednosti. Olena sku... za vašu bezbednost. Mislite na nas. Ta-da! Ovo ne ide. Ja poginem što si ti debil, bret. Ću poginem što sam ja debil. Taj ćeš ti da mi mogu ja to sam.